bih voljela da mi to sad pustimo i nadam se. Ajde, vidimo kako se to radi. E sad, ne znam koliko će se to čuti. A ako se ne čuje, mi ćemo pričati ovako. Mi ćemo vidjeti šta se dešava. Ali opet nas malo to nešto koči. Evo ti krenulo, jel? Ne, ja sam ga. Dobro, mislim, nije ni njemu bilo svejedno, možeš misliti taj trenutak kada ga žena zaprosi. Zašto nam ovo ne radi, Candy? Molim. Ništa, dešava se. Ali možete isključiti ovaj drugi dio dok ja probam da upalim nešto drugo pa da se vratim. Uglavnom, devojka je tražila da dođe na binu i Zorica je... To je tražila prije, je li tako? Da. I baš mi je žao što se ne čuje, jer im je Zorica posle otpevala i pesmu. Zorica je legenda. Evo, možda se sad čuje. Ali opet se zaustavilo ništa. Neće. Nešto nas... Evo ga! E sad, ne da samo čuje li se, to jedino da vidim. Znači, ovdje Zorica proziva na binu. Nemamo zvuk, nažalost. I kako su čuli da je ona rekla to? Kako to? Šta, Zorica je prozvala nju na binu? Da, i nju i njega. Onda su se oni predstavili. I onda je ona... Ajde da gledate video. A svi očekuju, znaš, da će on nju možda da zaprosi kad ona... Pa sad ćeš videti. Ovdje je i Zorica bila, ja se kao prepričavam bukvalno, Zorica isto bila u fazonu da li su se pokajali, gde su, pobegli su, dođite, zašto vas nema. A zašto žena onda zaprosi muškarca? Pa ne znam, šta ti, kako ti to komentariš? To je, vidiš, tema o kojoj možemo pričati danas. Apsolutno želim da pričam. Da li to podržavamo ili ne, ali mislim, ako je one osjećaju... Ja ne podržavam i... Ovdje su se oni predstavili, e sad želim da vidite deo kad ona... nešto uradi i da li vi to podržavate? Ja ne znam kako bi odreagovao. Ja bih mislio da je fake ako je žena tako me zaprosi. Ne. Mislim, ono, kad klekne prepao bi se, ne sad, na binu smo. Evo, gledaj sad. Aha. Znači, ona je klekla. Hoću ja neko da me zapresi. Hoćeš? Da, da neko me zapresi tako. Ja mislim da je odbio kao ne. Kako komentarišite ovaj postupak? Super, hrabro, hrabro. Mislim, izaći pre toliko ljudi i zaprosti svakako hrabro. A da li smatrate da treba da se zna ko taj čin treba da izvede? Ali vidi, ako se žene već bore za ravnopravnost, onda nekad čine što hoće, shvataš. Da, one hoće da su ravnopravni u nekim stvarima, u nekim ne, znaš. Apsolutno. Da. Ali ono, mislim, pogotovo za područje Balkana, mislim da nije očekivano, a mislim da 100% došlo. Kada tvoja devojka sad zaprosi? Ne znam, ja bih, kažem ti, ja sam ti rekao odmah, ja bih se zbunio, ja ne znam šta bi uradio ovako pred ovoliko ljudi. Dobro, nebitno, ajde, nećemo pred ovoliko ljudi. Zaprosi ona tebe, ne ti nju. Dosadilo je da čeka... Šta je, da me uda ili da me ženi? Onda ja treba da uzmem njeno prezime i sve kako ide, jel? I treba da me ženi ili da me uda, sad izbunim sam malo. To je sad tema otvorena za debatu. Hoću neko da me zaprosi tako isto. Ja ne znam, je li ima neko pravilo kao da mora muškara da zaprosi? Ako nema, onda je sasvim okej, vrte. Znači ti bi pristao? Ma mislim pristao, ako mu se već desilo, čovjek je pristao, nikoga nije ni pitao, hoće li ni ne. A master priča da bi volao da ga neko zaprosi. Da, hoću neko da me zaprosi tako. E, znate kako, ova tema je, mislim da je velika tema, ima previše stvari da se priča. Sada, 21. veka, ljubav, teško da ima mesto sada. Ljudi se ne vole više kao pre. Znači ti hoćeš da kažeš da... Ovakve stvari treba se podržavati. Da. Pošto ja sam toliko iskren, neke stvari ću da pričam da nekim ljudima neće biti dobro, ali ljudi su izgubili empatiju, ljudi su izgubili taj način voleti, ljudi su izgubili takav stvar. Sada ljudi se vole kao se ne vole i jedva čekaju da neko ide na odmoru, da neko izlazi iz kuće, pa da bude sama, da bude sam i tako dalje. Ova žena je legenda, pošto ona pokazala da voli svog dečka i javno je to radila. Ona znala da će se snimiti, znala da o tome će se pričati, ali pokazala svog dečka na takav način i javno svi vide da ona hoće da bude sa njim. Ali od 100%, ja vam kažem, ima 2% devojke koje može tako spomenuti. Ne, ovo je stvarno svaka čast na hrabrosti, sestro, ja nikad ne bi smela. Sada žene oče jedva čekaju negde, ali ona opet je skromna, radi to na konceptu tu ispred, ne očekuje neke BMW, ne očekuje nešto preveliko, restoran ili šta god, ne znam. Ona radila to na svoj način i prelepo je to, slatko to videti. Valjda je to nije fake,
ako je to baš ono prava ljubav, svaka je čast. A vjerovatno jeste čim se usudila na ovo. Mi smo imali temu prekjuče upravo to što si sad spomenuo, da brakovi danas jako kratko traju. Ne vredi više. I ako brakovi ih ima, to je sve nekako kao imaju neki rok trajanja. Bukvalno ono, od 5 do 7 godina, ja mislim da je neki prosjek najduže. Ili neku korist. 7 godina? Ne, od 5 do 7 godina je neki prosjek. Sad 5 godina teško, brate. Da. Zato što u brakovima nema više red. Žena hoće da bude muško, muško hoće da bude muško, pa tu niko nikoga ne sluša, tu nema tu šta. Hoće, naprimjer, žena kad se udaš, zašto hoćeš i dalje da se nastavi stari život? Ako neko hoće stari život, nemoj da se ženiš, nemoj da se udaš. A šta znači stari život? Stari život, izlaziti kad želiš sa drugaricama, bez dečka ili muža, raditi šta god hoćeš. Ali osoba koja je u braku nije ista osoba koja nije u braku. Nisu oni isti. Da, u smislu, to je neki trenutak kad već treba da se posvetiš nekom drugom nivou svog života. Pa da, ne moraš da se posvetiš, nego da poštuješ, poštovane. Naprimjer, ja ne bi lepo spavao da moja žena je u klubu sa drugaricama. Ja u pet ujutru, a ti si kući. U pet ujutru pijana mi se vrati kući. Brate, come on, to, ja neću to prihvatiti. A onda žena će da ti kaže, a ti mene ne daš da izlaziš, ti mene ono, ono. Sputavaš me. Sputavaš me, kontrolišiš me. I onda ona kreće da razmišlja, a ovaj čovjek mene ne voli ili ljubomoran ili tako dalje. I tako se uništava brakovima i tako dalje. Ja sam razgovarao sa ženama, oni kažu, pa šta bi, neću da slušaš muža. Ma nije mi tata, nije mi ono, brate, jeste, neka ona radi šta hoće, ja ću raditi šta god hoću. A dobro, ajde sam samo malo da obrnemo situaciju. Šta ako muškarac eto hoće da izlazi, a žena da mu sedi kod kuće? Pa muškarac isto, mislim kad već si u braku, ti si sa tim čovjekom, vi ste kao jedan, očigledno. Neke stvari treba se poštovati. Ako hoćeš u klub, ma vodi, dovedi devojku ili ženu. Što da ne? Ako nećeš, to znači da kriješ nešto, očigledno. Ako neko kaže, ok, idemo zajedno. Ti možeš sam da ideš, ako žena kaže, ok, muž i tako da je umorna sam, ne mogu, onda možeš ti sam i tako, ali tako se ide. Današnji dan ne pita se, kaže kao, ljubavi, sutra izlazim sa drugarima, idem na primjer te klub ili tako, splavi i tako dalje. A, ok, dobro, on ide i ona ide. Kakav to brak? Nema više tu red, nema tu težine, brakovi, sad je samo papiri, neki sada odbijaju to. Naprimjer, ja ne znam kad ću da se ženim. Ja da bi se ženio, ne znam, mora anđeo da mi bude devojka u tom trenutku, da znam da neće mene nabiti nož u leđa, da znam da ćemo... Jesi u vezi sad? Teško pijaju, gledaj. Idemo dalje da vidimo... Sljedeći naslov.